kuću. Misli su da si neko drugi. Kakav sjajan dan. Da. Znam da si pozadi, Sandy. Isto tako znam da niko ne može da se sakrije od sunđet. Baba. Sad te imam. Izgleda da je vazduh čist. Kupovina je čudna. Odeš do tezge sa morskom hranom i kažeš: ko je ovde? Obožavam ovu lesevi. Trenutak. Bezbednost na prvom mestu. A sada tehnika kruženja. Vezivanje vevericu u mrtvi čvor. Sredit ćete sutra, sunđer Bobe. Kako da ne? Halo? Dobar pokušaj, sunđeru blesavi. Baš sam blesav. Sandy, jesi li čula onaj vic o veverici konzervi? Mislim da nisam. Ide ovako. Zaboravio sam pointu. O, da. Dobar je, zar ne? Kako divan dan. Predivno nebo, predivne biljke. Zdravo biljke. Predivna gomila konzervi. Sandy, ovo ti je najgore prerušavanje. Sunđero Bobe, ovo je. A sada pripremi se za duge, nemilosrdne batine. Moj omiljeni